protagonistkinje naše priče. Ova mlada beogradska dama od malena je sanjala da izgradi biznis priču za koju će se nedaleko čuti. Kako je rasla, shvatila je da je sve bliže cilju. Iskustvo koje se akumuliralo radom u izdavačkoj delatnosti postalo je njena pokretačka snaga i najjače oružje. A kada se preduzetnički duh udružio sa pasijom prema kulinarstvu, shvatila je da je uspela u svojoj misiji. Sklopile su se sve kockice i zato sa pravom možemo reći da je za mladu Ivanu na dedovini u Pitomoj Rađevini prošle jeseni otpočelo novo poslovno, ali i životno poglavlje. Nalazimo se na planini Jagodnji, na 600 metara nadmorske visine i ovde smo onako ušuškani organskim malinjacima, kupinjacima i drugim voćnjacima i zaista imamo privilegiju da živimo na ovako jednom divnom mestu. Nismo ni bili svesni toga. U gradu nekako ta vreva, grangula i sve ostalo. Ovde prosto čovek kad dođe, kad se konektuje sa prirodom, to ima potpuno novu vrednost i javljaju vam se nove ideje, kao što je evo na primjer i Džemara se rodila. Skok iz izdavaštva u preradu voća i povrća i zamena gradskog asfalta za obronke i jagodnje promenili su našoj sagovornici život iz korena. A kada je već načinila toliki zaokret, morala je da bude sigurna da donosi pravu odluku. Zato ništa nije prepuštala slučaju. Mogli smo biti jedni u nizu ljudi koji se bave jako lepo i jako dobro u Srbiji tim poslom, ali mi smo od starta se izdvojili upravo po tome što smo osnovali brend od vizualnog identiteta, naziva, kompletnog background storija i načina na koji ćemo se mi predstaviti tržištu od starta. Kada je stvorena stabilna osnova za izgradnju uspešne poslovne priče, nastupila je magija u proizvodnom pogonu. Jako lepo su nas ljudi prihvatili od starta, izuzetno im se dopala činjenica da smo drugačiji, da imamo te ukusne note koje se ne mogu naći na našem tržištu kao što je malina nana, kupina ružina vodica, borovnica, lavanda. Onda smo mi nastavili shodno činjenici da smo tu prosto imali direktan kontakt sa našim krajnjim potrošačima. Rađale su se i naše nove linije proizvoda sa manje šećera, kompatibilni sa sirevima, malina ljuta papričica, pire i razne. Potvrdu da je na pravom putu dalo je tržište, jer su ovi jedinstveni ukusi za izuzetno kratko vreme našli put do srca kupaca. Od starta mi smo želeli da se obratimo mladoj ciljnoj grupi, znači ljudima sa porodicom ili koji žive sami, koji su urbani u gradu i koji nemaju dovoljno vremena da prosto sebi spreme vremena ili uslova u gradskom, da kažemo, tom životu. I želeli smo da im pružimo na trpezi prehrambeni delikates, kao da su im spremale njihove bake, ali opet da dodamo taj jedan moderni twist, tako da se upravo Džemara ponosi time da mladi ljudi nju prepoznaju kao prehrambeni delikates. U ovom planinskom blagorodnom kraju uvek ima kvalitetne sirovine za preradu u svežem ili smrznutom stanju, te se stalno nešto krčka, kaže nam Ivana. A od kada se mreža potrošača sve intenzivnije širi, vremena za predah tek nema. Mi možemo da se pohvalimo da smo na rafovima Mercatora Rode ideje u njihovim mega radnjama. To je zaista za nas jedan veliki korak, korak koji možda nismo u prvoj godini ni zamišljali da će da se desi. Međutim, hvala ljudima što su nas prepoznali od starta i sledeća je stvar naša inostranstvo. Imamo targetirano nekoliko tržišta, od toga ja verujem najpre da će se nemačko govorno područje, jer prosto mi smo nemački orijentisani i red, rad i disciplina i sve ostalo. Negde oni to prepoznaju kod nas, tako da verujem da će se od starta najpre odazvati to nemačko govorno područje. Poslovna priča naše sagovornice već je dokazala da sanjati velike snove nije loše. Naprotiv, uspela je u tome da vrati na dedovinu u Kržavu svoje najmilije. Postala je primjer uspešne prakse koju mnogi žele da preslikaju i načinila je veliko delo za lokalnu zajednicu uposlivši vredne domaćice iz Rađevine i obezbedivši im siguran izvor egzistencije. Mnogo stvari za samo godinu dana, zar ne? Zato smo sigurni da za ovu vrednu mladu damu ne postoje nesavladive prepreke i ubeđeni smo u to da će se o njenim planinskim proizvodima još glasnije govoriti. Sa pravom, apsolutno.